devojke sve su ustale da postave, ja nisam. Nije mi bilo dobro ta stvarno, bila sam, pošto imam problema inače s bešikom, samo me ode me bole u bubrezi i leđa i bukvalno sam jeva sedela, to zna jedino, mislim, znaju dosta njih, ali on to koje je znao skoba i nisam mogla da ustanem da im pomognem. I bila sam i posle sam razmišljala o tome kako će sigurno to neko da me osudi zbog toga, ili neko iz kuće ili neko iz polja. I eto, to sam, bila sam u pravu. Nije stvarno tačno, to stačno je taj dan je tako ispalo, ali generalno, mislim, ja nisam neka ovde vrednica, ja priznajem. Ja sam rekla da ja, kad mi se radi, radim. Evo, danas sam bila Anči, sam učinila, tu sam sredila pod. Zato su dužnosti u toku ove nedelje koje je vođa. Da, ali nisam neka vrednica ovde i nisam nešto zainteresovana da radim, to sam je priznala, ja to ne krijem. I to je moje pravo i to je to. Ali idemo ostalim devojkama da postavim. Hvala.